Migovi treba da stignu za tri meseca, najkasnije tri meseca. Čekamo ih 25 godina, tako da, eto, posle 25 godina, za tri meseca od današnjeg dana, najkasnije bi trebalo da u Srbiji dođu šest ruskih Migova, koji će biti u prvo vreme u tri faze modernizovani. Prva faza bi trebala da se završi 2017. godine. Srbija će sa tih šest i ovih četiri koje imamo postati da kažem, respektabilni faktor kad je u pitanju odbrana i na neki način obezbedit ćemo čuvanje našeg neba na najbolji način.